Ba, ajde da čujemo kaj biš. Ajde da čujem šta ćeš reći. Sad govori s balkona ko Mussolini, narodu se obraća. Jablani se povijaju, direktor živaju, radnice prebijaju, pomalo zarađivaju. Daj ga džambu makinu vanu ili ću ga napeti u glavu, bez jebancije. Prave komplikacije tu kod delegacije što dobivaju slabe financije. Sedmu godinu poštivaj tu domovinu. Da si maknu mene. Ajde, Bog svima! Mršu kurac, klošaru Janu. U Dorinsku! Mrš, mrš! Vlast, ovo je vlast, Bog! Eto, bez toga ne možemo.